Si udala zbog mene, zbog lajkova, šta? Pa jesam. Pa znao sam, lajko mala, provalio sam te. Inače ne bi morala ovako nekog zgodnog da tražim. To da sam te provalio, mala lajkice. Ne, uhvatio sam te. Si uhvatila? Nisi. Jesi ti mene stidiš? Mila. To je stvarno važno. Ajde. Ajde, napravimo. Ti i ja. Porodično, jedno ti i ja i pasulj. Ajde, vidi. Ajde. Pazi da me ne isflekaš. Ne, to je. Slušaj, šta se dešava? Ajde, Vuki, znaš, nešto se smaram sad. Nećeš da me smaraš? A, onda ništa, okej. Šta pričaš, čoveče? Kako mene da smaraš? Pa smo ti ja prijatelji ili nismo? Pričaj šta se dešava. Živi. Hvala. Mislila sam da ćeš izbjegavati bar ovdje da dođeš. A šta je sad? Ja sam sad i ovdje u smetnji. Ej, mali, smiri doživljaj. Nisam tebi rekla, nego ovom mladoženji. Nije ovo tvoj kafić pa da Vuk izbjegava. Pa ne, nije moj kafić, samo nisam znala da ovdje dolaze zvezde. No, a šta? Pa ti nisi znao. Gore društvene mreže, pljušte lajkovi, porodična idila, happy family. Pa jeste. Jeste. A kakav je bio pasulj? Kakav pasulj? Kakav pasulj? Pasulj? Tvrd. Tvrd. Šteta. Što? Dobar je tvrd. Dunja okačila neku fotku. Pa dobro, i dalje ne kapiram zbog čega bi Vuki trebao da izbjegava imidž. Pa, ajde pitaj svojeg druga, Ali zbog čega bih Nancy ja treba da izbjegavam imidž? Ne kapiram. A ti ne znaš. Smo mi u nekoj svađi, pa da treba da izbjegavam. Svađi? Ti i ja? O, Miki Milane, pa ne. Mi smo, kako da kažem, mi smo najbolji ortaci. Ne, još bolje, mi smo porodični prijatelji. Nismo ni trebali da budemo ovdje. Rekao sam ti da idemo negdje drugdje. Ne mogu izbjegavati. Nije u Beograd, sutra ću vidjeti na ulici. Bolje ovako. Ljuta trava na ljutu ranu i gotovo. Ma da. Šta se dešava, G? Šta se dešava? Nisi svoj. Ti nisi onaj stari J kao ja znam. Pa Vuki, sve mi se skupilo. Gradimir me non stop pegla. Te mu pijem mleko, te mu nisam prašinu obrisao kako treba. Znači, ja ne znam šta mu više smeta tu. A tada, ona je u nekom svom filmu. Jednostavno, osjećam se kao da sam višak u toj kući. Višak? Da. Nekako kao da svi žele da se što prije otarase od mene i da me više nikad ne pogledaju. Mogu ti da savjetujem, ali da se ne vidiš. Neću, već on. Prvo prepesti ne kukaš ko neka baba. I to zove se pameti, čoveče. Imaš 18 godina, punoletan si čovek. Ja sam u tvojim godinama sam došao ovdje u Kradenac i počeo da radim. Ali dada. Ali, ma kakva dada? Izađi ispod dadine suknje više. Vreme je da ptić odleti iz gnezda. Razumeš me? Neću da čujem opravdanja. Neću da slušam nikakva opravdanja od tebe više. Hoću da čujem samo pravu si, tako je, i hoću to da uradim. Uzet ću svoj život u svoje ruke. I onda će, brate moj, sve da se namesti samo. Razumeš? Da. Uhvatio sam te. Dva dana te nije bilo.
Ovo je za tebe. Hvala. Gde si bila? Bila sam na odmoru. Odlično. Znači, spremna si za rad. Nema sad mušterije. Ne možeš da me odbiješ. Pa dobro, ako baš insistiraš. Evo, izvoli sad. Insistiram da tvoje zlatne ruke oblikuju ovu kosu kako god žele. Ali samo da znaš da moje zlatne ruke oblikuje samo unikatno. Ajde onda. Ajde, glava gore, ajde. Milane, E? nismo u svađi, a? Pa nismo, što je bilo. A jesi rekao svojoj ženi da sam ti ja bivša? Nevena, čemu sad ovo? Znači nisi. Nevena, ti i ja nismo ni bili zajedno nikada. Nego? Pa, bili smo Ono. Znači ja sam ti ono, a ženiš drugu, a? Nevena, nisam mislio uopšte. A šta si mislio? Znaš šta? Zašto tvoja žena uopšte dolazi ovde i pokušava da se druži sa mnom? Slika me, skida me i oblači me, nabija mi se ovde na kafu, a? Izvini, stvarno, nisam... Ne, nisi. Šta nisi? Nisam joj rekao. Nisi joj rekao? Ne. Pa mogo bi bar jednom u životu da priznaš pravu istinu. Pa hoću, reći ću joj samo... Slušaj, ja nisam nikakva krpa. I neću dozvoliti da se neko tako ponaša prema meni.